rešenja namenjena malim i srednjim preduzećima nisu toliko poznata u javnosti kao neki veći sistemi. Kompanija DataLab i njeno rešenje Pantheon su odavno prisutni na našem tržištu. Oni redovno izbacuju nove verzije svog ERP softvera i konstantno ga prilagođavaju zahtevima korisnika. Na Altijevom partnerskom skupu DataLab je predstavio dve nove verzije namenjene mikropreduzećima. Pantheon je poslovno informacioni sistem za male i srednje preduzeća koji pomaže uspešno vođenju poslovanja bilo kog tipa. Da li to veleprodaja, proizvodnja, maloprodaja ili bilo koji drugi tip poslovanja, Pantheon je tu da to omogući. U odnosu na prošlogodišnji Altijev skup koji se odigrao na Kopaoniku, izbacili smo dva nova proizvoda i jednu knjigu. Dva nova proizvoda su male verzije za mikropreduzeće i preduzetnike. Jedna je LX, to je najmanji program za najveći uspeh. Podržava kompletno poslovanje jednog preduzeća sa ulazno-izlaznom dokumentacijom, vođenjem skladišta plus evidencijom kupaca i dobavljača, što je po našem mišljenju sasvim dovoljno za uspešan početak. Dok za razliku od LX-a, LT verzija namenjena je malo većim malim preduzećima, a pretpostavlja se da ima do 3 zaposlena koja takođe imaju i potrebu za nekim naprednijim izveštavanjem i nekim naprednijim, da kažem, poslovanjem. Jedna knjiga, Pantheon za početnike, izlazi sledeće nedelje i mislim da će naići na pozitivan odjek od korisnika s obzirom da je potpuno besplatna.